Danas spremam originalni grčki đuveč. Recept koji sam dobio od prijatelja iz Soluna i koji me potpuno oduševio. Grčka kuhinja definitivno može da nam parira, pa i da nas nešto nauči. Ako misliš da je razlika u pirinču, varaš se. Ovo uopšte i nije pirinač. Ajmo na pripremu. Originalne grčke proizvode znam da jedino ima u Super Veru, tako da moj dan upravo počinje tu. Pritom upravo jun je taj u kome se formira Leaflet grčki mesec koji ti donosi dodatne Vero klub bodove i najkreativnije šalje na letovanje. Tako da isprati recept jer ko zna, možda baš na Kritu provedeš ovo leto. Za početak na zagrejanom maslinovom ulju propržit ću juneći vrat koji sam isekao na krupne kocke. U receptu jasno piše ili kolenica ili vrat, tako da šta ti je pri ruci. Njega je potrebno samo kratko zatvoriti da formira lepu zlatnu koricu, jer već posle par minuta pridružujemo se crni i beli luk. 3-4 minuta dinstanja pa dodajemo malo šarenolikosti, šagarepu i štapni celer. Ono što će dati punoću ukusu je paradajz pasta, odnosno pire i grčko crveno vino. Ostavimo da alkohol ispari pa dodajem litar paradajz soka. Ono što me prijatno iznenadilo je raznovrsnost začina koje Grci koriste, kao na primer piment, karanfilić, cimet, šareni biber i još mnogo toga. Kad đuveč začinim, nalijem vodu i smanjim na tiho krčkanje. Sat i po vremena do sledećeg koraka. Kad se meso raskuva, vadim piment i lovorov list, pa sve prebacujem u tradicionalnu zemljanu đuvečaru. Sad dolazimo do objašnjenja šta je to što podsjeća na pirinač, a zapravo nije. U pitanju je testenina od durum pšenice koja se zove kritaraki, ili ako vam je poznatije, orzo pasta. Podsjeća na pirinač, ali je zapravo mnogo ukusnije. Bar meni koji nisam preveliki fan pilava i rižota. Kad dodam kritaraki, nalijem malo vode i pravac pečenja još nekih pola sata. Na kraju to izgleda ovako. Verujte mi na reč, ovaj đuveč je nadmašio sva moja očekivanja. Drugačiji začini, pun ukus, još kad se naranda gravijera, ma idi. Detaljne informacije u opisu videa. Ćao!